Dušan Lazić. Ime i prezime. Samo razlog. 4, 3. Trenutno sam nezaposlen. Moglo bi se reći da sam trenutno pčelar. Kao moje zvanično zanimanje. Idem kod pčela, obavljam najnužnije poslove, nešto pre toga u radionici. Kasnije se porodica okuplja, već klasika, sedamo za ručak. Popodne opet nešto se radi po kući. Uveče malo uštrpnem za sebe vremena pa odem sa mojim bendom da tako malo da se ispraznim. Okute se svi životu s neke druge strane večeras. Otac je svirao tamburu i gitaru i zapamtio sam te dane i sačuvao sam i njegovu gitaru. Verovatno mi je to onako dalo podsticaja da tamo negde u 6. razredu napravimo mi u školi jedan pravi bend. To vreme su bili, to je 65. 6. U to vreme su bili, rock muzika je bila u procvatu, Beatlesi, Stonesi, a mi smo valjda nešto od toga ukrali, pa smo im napravili jedan trio za školske prilike i priredbe. Ja sam imao gitaru. Sticaje okolnosti zaposlio se kao čuvar i tu sam radio 3 meseca i onda se preko biroa pozvali su mašinske tehničare, hemijske tehničare i elektrotehničare na doškolavanje, što je značilo da obavimo kurs od godinu dana i da postanemo mašinovođe na železnici. U to vreme bila je aktuelna pruga Beograd-Bar. To sam sad shvatio, naknadno. Shvatio sam da je tada počeo raspad Jugoslavije, jer su podelili prugu na ŽTP, na ŽTO, na ne znam, Užice dobilo svoje, Beograd svoje, Ruma svoje, naravno tamo Crnogorci svoj deo, sve se isparčalo. Ja mislim da je tu negde bio početak raspada Jugoslavije. To je moje tumačenje lično. U to vreme sam pravio kuću ovu. U to vreme smo, Milica, supruga mi nije radila, bila je sa decom kući, što je bilo sasvim logično, jer ja sam uglavnom bio van kuće. Kad dođem, čekala me izgradnja te kuće, čekala me poljoprivreda koju smo se ipak nešto u nekom meri bavio, kao neke dopunsko zanimanje. Neka stane ovde, okupe se svi životu. Ima puno elemenata u pčelarstvu koji me tako vezuju. Jednostavno, volim da radim sa drvetom. Tu treba dosta toga, znači moraš da malo znaš da nešto sečeš, da nešto odelješ, da nešto obradiš, da farbaš, da sve to potrebno. Potrebno je dosta biti pedantan, moraš biti sam, moraš biti okrenut si sam sebi i to mi vrlo odgovara. Znači, nisi upućen ni od koga, sve što uradiš, sam si uradio, sve što pogrešiš, tvoja je krivica, svaki neuspeh je samo
tvoj neuspeh, jer pčele one ne greše nikada. To sam naučio kao jedan od prvih postulata. Moji sinovi kad su bili mali, jednom prilikom Ljubinko me pita: tata, šta radiš u tom smislu? Ja sam nešto radio, nešto sam kucko ili nešto, ne znam. Ja reku, to radim. Kaže, jesi vredan? Ono, kolokvijalno pitanje. Kaže, ti si vredan kao pčelica, ali ne, nego kao pčelac. I onda me oni zovu pčelac. Danas u tebe, tako mi rekao, to zaboravio tebi jutro. Do sada u vašem životu, da li ste i srećan čovjek? Pa rekao ovo. Mogu da kažem, vrlo. Mogu da kažem, vrlo. Naravno, prvo šta mi pada mi na pamet porodica. I tu već sam sasvim zadovoljan. Deca, prevashodno, baš sam izuzetno zadovoljan sa svojim sinovima. I tu bi moglo, šta dalje, šta treba, pa ništa više ne treba. Neka ide život mora, neku